neke veće. A obično to bude sa pravom neka varijanta, tako da još ne znam. Dobro, Rajka zna, ja sam je zavljala za varke, ona će sada sasmenjuje tri varijante, da se lepo zagrežu za dalje trenje koje smo imenirali danas. Tako da, izvolite, da krećemo lagano. Mala napomena, prvi put sam noj trebali. Prvi put, kao što smo i napomenuli. Tako, idemo razlučno, sunuš i stav. Čekamo razlučno. Da, razlučno i sunuto. Jako odraz, nam se ti ide to ovaj hop i rukama izbaci u stranu. Kreći. Hop, jako. Izbaci. Tako je. Skači, skači, na prstima s nogom. Tako je, zobne još. Još. Da, da. Tako je. Skači, spoj noge. Spoj noge. Odlično. Još. Gore, izdat, tako je, još, beba se smeje, mami, ne duje.
mama. Mama diže kukove gore, tako je, zateže zadnicu u utorusa i opušta, tako je, ide gore. Znači, nema spuštenja, niti se nastavlja još. Beba uživa, ljulja se, tako je, inače, super beba. Dobro beba, nema plakanja. Odlično. Još pet, četiri, tri, malo kako je kad se znaje. Tako je. Ljubimo vas, bežite sa nama, čas.